sve ono što smo uradili poslednje tri godine i da nastavimo brže, jače i bolje. Posle odluke da sprovodimo teške reforme koje su bile neophodne za ozdravljenje ekonomije i pokretanje privrede, Srbija je bukvalno preokrenula tok svoje istorije i na pravom je putu da za svoje građane obezbedi pristojan život i evropski životni standard. Vrednim radom i velikom posvećenošću postigli smo mnogo u svim oblastima. Spasili smo Železaru Smederevo i sačuvali 5000 radnih mesta. I to nije sve, otvorili smo više od 40 novih fabrika širom Srbije sa 130.000 novih radnih mesta. Smanjili smo nezaposlenost, napravili smo 138 km autoputeva, izgradili 360 km lokalnih puteva, obnovili 480 km državnih puteva, rehabilitovali i sagradili 311 mostova. Renovirali smo ili počeli radove na više od 360 škola, bolnica, domova zdravlja i ambulanti u 130 gradova. I šta smo još uradili? Mi smo privukli više od 2 milijarde evra direktnih investicija samo u prošloj godini. Zato moramo da sačuvamo sve ono što smo uradili poslednje tri godine. Jer iako smo postigli mnogo, moramo da postignemo još više i brže. Brže reforme, brže do novih radnih mesta, da život svakoga od nas postane bolji što brže. Dragi prijatelji, pozdravimo poslanicu Narodnoj skupštini Republike Srbije i potpredsjednicu Srpske napredne stranke Mariju Obradović. Dobroveče, Vranjanke i Vranjanci. Dobroveče, dragi prijatelji, svima vama u hali u Vranju. Dobroveče i onim nekoliko hiljada koliko je ostalo ispred hale koji su nam pokazali snažnu podršku danas samo nešto malo više 5 sati. Eto, toliko traje ova predsjednička kampanja. Hvala vam, kao što smo bili snažni u prethodnim godinama, molim vas da takvi ostanemo i tokom ove energične, brze, efikasne kampanje. Ovo će biti pobednička kampanja i znam da će odmah Vučić da zameri zašto koristim reč pobednik. Evo odmah da se ispravi. Ovo će biti teški izbori. Ovi su izbori laki samo za one koji gube, a mi nismo ti. Treba nam pobeda u prvom krugu. Treba nam zato što volimo Srbiju. Zato što hoćemo da nastavimo još većom brzinom, još jače, još snažnije nego što smo to činili u prethodnom periodu. Ne brinu mene ni rezultati naših ekonomskih reformi. Dičimo se kilometrima puteva asfaltiranih, bolnica, domova zdravlja, škola, fabrika, nova radna mesta. To je ono što mene ne brine i znam da smo spremili još mnogo toga da nastavimo u godinama pred nama. Ono što mene brine je drskost
bezobzirnost dosovskih kandidata koji nemaju program. Je li neko od vas čuo šta je to što će da učine za vas? Šta je to što će da učine za građane Srbije? Imaju jedan jedini program, jednu jedinu ideju. Mislim da je već 6 meseci. Slušate pažljivo. Srušiti Vučića. Mržnja prema Vučiću. To je nešto što ne donosi dobro Srbiji. Srbija mora da ide napred uz slogu, jedinstvo i ozbiljnost. To ne nude dosovski kandidati. Pobeda bilo kojeg kandidata, osim Aleksandra Vučića, poraz je za Srbiju. A njih je 14 na jednoga. Do danas 14 najavljenih. Ne zaboravite prvog dana, problem im je nešto što je godinama u Ustavu. 10.000 potpisa za kandidaturu. To je nešto što znaju decenijama. To je već danas problem. Pa gospodo, kako ćete voditi državu i boriti se sa problemima ako je 10.000 potpisa i notari problem? Kako vas nije sramota da izađete time pred građane Srbije koji vape za snažnom i čvrstom rukom koja mora da rešava sve ono što svet, Evropa, region podmeće nama kao zadatke? Ne zaboravite da samo jedan čovek može da nastavi ono čime smo krenuli. Premijer i predsednik koji vuku na različite strane Srbiji ne trebaju. Ono što nama treba je samo 3 reči, a to može samo jedan čovek. Da vas čujem zajedno. Brže, jače i bolje. Aleksandar Vučić za pobedu, tešku pobedu u prvom krugu, ali mi ne odustajemo. Vidjet ćemo se u Vranju tokom kampanje, doći ćemo da vas obiđemo. Dužni smo to ljudima koji vode ovu državu, dužni smo našim unučićima. Srbija do pobede! Iako ta dva čoveka vode državu u različitim pravcima, nećemo moći da očuvamo stabilan kurs koji trenutno imamo. Dobro rečeno. I sa zapada. Širom zemlje otvaraju se nove fabrike, zapošljavaju radnici, obnavlja se život. A privredni rast je 2012. godine bio minus 3,6%, a na kraju 2016. iznosio je plus 2,8%.
Evropska komisija predviđa da će naš privredni rast u 2017. godini biti 3,5%, pa čak i 4%, što će građani sigurno osetiti u svojim novčanicima. Smanjili smo deficit i to duplo više od planiranog. Pojačali smo fiskalnu disciplinu, pa javni dug pada brže i ranije od očekivanog i neće preći 73,5% BDP-a. Srbija ima stabilan kurs dinara i inflaciju od nešto preko 1%, što doprinosi stabilnosti cena, izvestnosti i boljem životu građana. Snaga Srbije ogleda se i u snažnoj diplomatskoj aktivnosti. Srbija je poštovana i jaka, nastavlja put ka Evropskoj uniji, ima prijatelje na istoku i na zapadu, obnavlja svoju vojsku i ostaje sidro stabilnosti u regionu. Aleksandar Vučić podigao je međunarodni ugled naše države, povratio je diplomatsku i vojnu snagu, a u region doneo stabilnost. Snaga Srbije nalazi se u istrajnim i snažnim ljudima koji veruju i znaju da postoji samo jedan put koji nas vodi u bolju budućnost i koji snažno koračaju tim putem, ne dozvoljavajući nikome da ih u tome zaustavi i vrati unazad. Dame i gospodo, pozdravimo Dragana Markovića Palmu, predsednika Jedinstvene Srbije. Gospodine predsedniče, građani Vranja, nije slučajno što ste u ovolikom broju okupili građani Vranja i došli da čuju šta ćemo mi danas da kažemo. Ja se sve vreme od kad se bavim politikom borim za decentralizaciju. Prvi političar koji je decentralizovao Srbiju je Aleksandar Vučić, da sredstva koja dolaze u Srbiju ne ostaju samo u Beogradu, da dolaze u Vranje i u Leskovac i u Niš i u Čačak i u svim gradovima u Srbiji. Zašto sam ja siguran da ćemo da pobedimo? Jeste, Marija je rekla, 14 kandidata protiv našeg kandidata Aleksandra Vučića. Ali u Srbiji ima 6,5 miliona građana koji će glasati za našeg kandidata. Siguran sam u to. Zašto ćemo mi da pobedimo? Samo da vam kažem, mora jači aplauz, ovo je ozbiljan skup, da nas čuju svi koliko nas ima i ozbiljna tema. Još jače mora. Zašto ćemo da pobedimo? Zato što Srbija nikada nije bila popularnija u međunarodnim odnosima. Zato što nikada više investitora nije dolazilo u Srbiju. Zato što je Aleksandar Vučić napravio prijateljske odnose sa Kinom i sa Rusijom i sa celim svetom. Takav čovek mora da pobedi. Zašto ćemo da pobedimo? Zato što penzioneri, ajde dignite ruke penzioneri. Dobro, imamo što. Ne treba da brinete, ali će biti penzioneri. Ajde, a pola penzioneri, za sigurno. Oni, ko traže posao, sigurno će dobiti posao za godinu, dve i tri, jer će svaki nedelje po neki investitor da dolazi i u Vranje i u druge gradove Srbije. Zato što će ovaj čovek, naš kandidat, da zaustavi odlazak mladih ljudi u Evropu. Gde su mladi da vidi? Da li se slažete? Ajmo da čujemo mlade. Tako vas volim. Jače! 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 E, kad sam ko to jače, da vam kažem, danas me zvao jedan poslanik koji je u izbornom štabu jednom kandidatu. I kažu, da li može u Jagodini drži miti? Kažem, da, možete. Evo u hali sportova, velika hala. Kažem, evo u kulturnom centru, veliki kulturni centar. Pa šta hoćete? Neku malu učionicu. I pazite, i ja kažem, pa šta ćete da radite? Da pravimo pometnju. Pa čekajte, jer je vreme za igranje, da oni prave pometnju sa građanima Srbije ili da idemo napred, brže, bolje, sa Aleksandrom Vučićem. Ajmo,
da im pošaljemo poruku. Hoće da pobedi! Hoće da pobedi! Jače! Eno, čujem i onih na polju i oni skandiraju Vučiću. Gospodine predsjedniče, hvala vam što ste mi pružili priliku da vas podržim i vi niste predsjednik ovih političkih stranaka koji stoje pored vas. I niste kandidat njihov, vi ste kandidat građana Srbije i ko će da pobedi? Ko? Ko? Živela Srbija! Živela Srbija! Zato poručujem ovima drugima da ovde nema potrebe da dolaze.
Jug Srbije je mnogo dao za Srbiju. Jug Srbije je ratovao za Srbiju kad joj je bilo i borio se za Srbiju kad je Srbiji bilo najteže. Najveće žrtve Jug Srbije podneo i u Topličkom ustanku, čiju smo stogodišnicu obeležili pre nekoliko dana, Balkanskim ratovima, Prvom svetskom ratu, Drugom svetskom ratu. Ali ta pobeda Juga Srbije u ratu nikad nije postala pobeda u miru. Uvek su posle toga drugi krajevi Srbije dobijali više nego Jug Srbije. Zato sa Aleksandrom Vučićem i sa svima nama Jug mora da pobedi u miru. Vi znate šta kažu? U ratu se za juriš javljaju najbolji, a to ste bili vi sa juga. Isto tako znate da se u miru za juriš, pometnju, haos i destrukciju javljaju najgori. Mi nemamo više puteva i više izbora na ovim izborima. Imamo samo jedan put i jedan kandidat ima samo program za budućnost Srbije. Svi ostali imaju samo jedan cilj, da unište sve ono što smo zajedno dobro uradili za Srbiju u proteklim godinama. Destrukcija. I zato unapred kažu da će izgubiti izbore, unapred kažu da će biti nepravilnosti, prete nekim ukrajinskim, makedonskim modelima, misle da to može da se desi ovde u Srbiji. A ćute o najvažnijim temama za srpski narod. Ćute o Kosovu i Metohiji. Jeste čuli da li se uopšte izjašnjavaju o tome? Ćute o Bosni i Hercegovini, o tužbi protiv Srbije. Ćute o ustaštvu u Hrvatskoj. Ćute o pljački koju su imali posle 2000. godine kad su opljačkali preduzeća. Vi znate, posle 2000. godine uništena je Savezna Republika Jugoslavija. Kosovo je proglasilo nezavisnost, a vajni dosovci su to rešili da brane tako što će da zapale i razbiju kioske i ambasade po Beogradu. Tako se ne brani svoja zemlja. Sa Republikom Srpskom u tim godinama uz njihovu naredbu su smanjivane nadležnosti Republike Srpske i Republika Srpska je to prihvatala. Posvađali su se sa svima u svetu. Lagali su sve u svetu koji su stigli da lažu. Zato je velika razlika i zato ne možemo govoriti o više puteva koji nas čekaju, o izborima između jednog, drugog ili trećeg. Njegova pobjeda je garancija da će na čelo Srbije, da neće doći oni koji žele da zaustavi Srbiju, već oni koji žele da je vode napred. Njegova pobjeda je garancija da neće doći oni koji žele da vrate Srbiju nazad i sve što je urađeno izbrišu gumicu. Za razliku od njih, mi nemamo i ne držimo gumice u svojim rukama, mi imamo olovke kojima ćemo ih pobediti. Želim ovde u Vranju da kažem. Vranje je sredina gde ima dosta neslaganja i na jugu između Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Želim da poručim svima, mi imamo isti cilj. Mi smo različite stranke, ali imamo isti cilj. Cilj nam je da pobedi naš zajednički kandidat, da pobedi Aleksandar Vučić. Zajednički kandidat
koji predstavlja sve što smo zajednički dobro uradili od 2012. godine, od kad smo zajedno u koaliciji. Zajednički kandidat države i naroda. I zato pozivam sve birače Socijalističke partije Srbije. Nema nikakvih dilema. Glasanje za Vučića nije glasanje za nekog drugog. To je glasanje za nas, za mene, za svakog člana i simpatizera i glasača Socijalističke partije Srbije. I pozivam i sve druge na lokalnim nivoima širom Srbije da shvate da su lokalni interesi ispod globalnih interesa, jer ovo što radimo, radimo zbog budućnosti Srbije. Pred nama je težak izbor. Nisu laki ovi izbori, zato što će se tu udružiti svi redom. Evo, videli ste i danas. Bila je jedna turistička poseta našem parlamentu Saše Jankovića i Vuka Jeremića. Falilo je još samo njegovo propalo kraljevsko veličanstvo Boris Tadić. Ovog puta nisu pokrali slike iz parlamenta i zapalili ga kod 2000. godine, ali su rekli da eto, nema u Srbiji demokratije, nema neka diktatura, suspenzija parlamenta i tako dalje. Ja želim jednostavno da kažem da se ovde reč o tome da biramo između Srbije koja radi i Srbije koja kuka i prenemaže se. Da biramo između novih fabrika, novih radnih mesta i zatvorenih hala, čije ključeve drže gospodari pljačkaške privatizacije. A znate ih vi ovde dobro u Vranju i na jugu sve. U ostalom, Vranje, Vladiće Han i ostali su bili simbol ekonomskog čuda Srbije pre 2000. godine. Sve je to posljedica pljačkaških privatizacija koje su obavljane u njihovo vreme. Biramo između uzoranih njiva i zaparloženih ledina. Pred vama je ovde čovek koji brzom trakom autoputa koji prolazi ovde pored vas se trudi da vodi ovu zemlju u razvijeni svet. Taj razvijeni svet, taj moderni svet u kojem Srbija treba da bude ravnopravna, nikada nije bio bliži Srbiji. Ni svakome od nas nego što je danas. Ali da bismo to ostvarili, mi moramo da završimo posao i zato ništa nije lako. Veliki je izazov prema nama. Moramo da budemo jedinstveni. Da svi izađemo na birališta, glasamo za našeg zajedničkog kandidata Aleksandra Vučića. Samo tako svi zajedno možemo da se nadamo bolje. Samo tako jedinstveni možemo da pomognemo Srbiji. I zato 2. aprila, samo jedinstveno, svi za jednog, jedan za sve. Živela Srbija! Predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Promeni kanal, ne mogu ovo više da gledam. Ste čuli da se Vučić kandidovao za predsednika? Umesto toga, bolje da je rešio problem nezaposlenosti. To ime? To ime! Otvorili smo 130.000 novih radnih mesta. Svarno? Da. Uspeli smo da spasemo Železaru, da sačuvamo više od 5.000 radnih mesta, ali da otvorimo 55 novih fabrika. Dobro. A putevi? Hoćemo puteva. U to ime! U to ime! Radili smo 138 km autoputeva, obnovili čak 480 km državnih puteva. Toliko? I napravili novih 360 km lokalnih puteva. A škole, a? Bolnice? U to ime! Rekonstruisali smo i napravili novih, gotovo 360 škola, bolnica, domova zdravlja i ambulanti. Bez obzira šta vam kažu, vi znate istinu. U poslednje 3 godine Srbija je na pravom putu i zato danas ne smemo da stanemo. Nastavit ćemo da napredujemo, da budemo još jači, brži i bolji. U
U to ime! U to ime! U to ime! Podržimo svi zajedno našeg predsednika za kandidata Aleksandra Vučića. Živeo Vučić! Živela Srbija! Živelo Vranje! Podrška roditelja, podrška porodice, zatim podrška osnovne škole, podrška prijatelja, zatim podrška srednje škole, a tokom svih tih godina i podrška grada. Ja sam na svakom stupnju obrazovanja imala podršku svih tih ljudi, škole i grada i na tome sam jako zahvalna. A što se tiče poštovanja, ono je uzajamno. Sam proces je cikličan. Što sam se više trudila,
Više sam bila nagrađivana, a što sam više pohvala dobila, imala sam veću želju da radim još više. Težila sam napred, pomoću znanja i nauke, išla ka cilju i trudila se da budem istinski borac za ono što se zove istina, ljubav i vera. Znam da je najlakše odustati i povući se pred problemom, ali u prirodi ljudskoj je borba sa izazovima, kako bi se iz tih situacija izašlo sa većom snagom. Mi, mladi, voleli bismo da naša Srbija bude još jača, još bogatija, još razvijenija, kako bismo mi sutra svojim znanjem doprineli napretku naše zemlje. Pre dve godine imala sam tu čast da predstavljam sebe, školu, grad, ali i državu na Bivsku olimpijadu San Petra. Tokom svih ovih godina imala sam privilegiju da učim od svojih profesora, da u meni pronalaze talenat i želju da napreduje. To je prepoznao i grad, koji me je podržao i dodelio počasno priznanje nagradu Sveti Sava, koja mi služi kao motivacija da budem bolje. Sve me to i obavezuje, da se usavršavam, primenim svoje znanje i pomognem, da na taj način zahvalim svima na svetu, jer znam da mogu brže i bolje, hrabro i dostojanstveno. Jer znam ko su mi uzori, znam šta mi je cilj i šta mi čini srećno. Znam da se radom postiže sve i znam da je sve moguće ako veruješ u sebe. Hvala. Isti oni koji su do 2012. godine vodili Srbiju u sunovrat i doveli je do ivice bankrota, danas su kandidati opozicije. Suočeni sa stalnim gubitkom podrške građana na svim izborima od 2012. godine, oni sada pokušavaju ponovo da prevare narod i vrate Srbiju u prošlost. Da je rat u vreme kada je samo njima i malom krugu ljudi oko njih bilo dobro, kada su uživali razne privilegije, zatim pljačkali i bogatili se na račun naroda, bez ikakve ideje i programa, kandidati opozicije jedino nude lažna obećanja koja niti mogu, niti žele da ostvare. Kada bi bilo ko od kandidata opozicije pobedio, politizovao bi i zloupotrebio funkciju predsjednika, kako bi ometao rad vlade i zaustavio progres i sve ono za što se borimo i što smo postigli u poslednje tri godine. Došao je trenutak da najavimo čovjeka koji je imao snagu i viziju i koji se uporno i odlučno trudio da je ostvari, koji je zahvaljujući svom predanom radu i zalaganju ispunio svoje obećanja i Srbiju spasio od bankrota. Čovjeka koji je verovao i kad drugi nisu, koji nije pristajao na pritiske i ucene, koji nije prihvatao da treba nečega da se odreknemo, da bismo nešto dobili. Čovjeka sa kojim Srbija jača i raste svakoga dana, bori se za bolji život svakoga od nas. Zna kuda, ide i nastavlja. Napred, brže, jače i bolje. Dame i gospodo, pozdravimo predsjednika Vlade Republike Srbije i predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Thank you.
bezbednosti kaže da je više ljudi napolju nego na dvorani, da im kaže veliko hvala što su ostali, ja samo sa nekoliko reči sam mogu da im zavratim. Izvinite. Zato što je meni svako mesto u Srbiji jednako drago.
Nije mi baš ni Beograd od Vranja, niti od Jagodine, niti od Subotice, niti od Pirota. Ali mi isto tako, svako mesto srpsko na Kosovu i Metohiji, jednako važno kao i Vranje, kao i Beograd, baš kao i Subotice i Pirota koji da su govorili. I Ranilup, i Šilovo, i Klokov, i Štrpce, i Donje Budrige, i Pasjani, i Bateš, i sva ona mesta za koje ovi koji mi da ruše Srbiju nikada nisu ni čuli. Došao sam i danas u Vranje, otvorili smo 18 km obnovljene, modernizovane pruge. Napravili smo autoput, videli ste od Lavičenog Hana. Do kraja godine imat ćete ga celom dužinom kroz Grdeličku klisuru i od Levosoja do Srpske kuće. Svaki deo autoputa znam na pamet, zato što volim i Vranje, volim Srbiju celu, svako selo u Srbiji poznajem, zato što mi ništa draže i važnije od Srbije nema. I danas imamo i SIP po Ilko, zato što mi dajemo posao da se napravi, da preduzeća mogu da opstaju i polako staju na svoje noge. Polako, ali sigurno i bit će uspešni i garantovat će budućnost za svojih danas 2600 i 1500 zaposlenih. Doveli smo Geoks, dovodit ćemo nove fabrike, gradit ćemo nove pruge, ulagat ćemo u Vranje, ulagat ćemo u ceo Pčinski okrug. Konačno ćemo da radimo hirušku kliniku ovde u Vranju koja je obećavana decenije. Konačno smo počeli da radimo škole i bolnice ovde u Vranju. Konačno uređujemo i grad zato što danas imamo novca. A oni koji dođu pa vam kažu, glasajte za nas, sve će da bude bolje. A što ih ne pitate, a kako nam je to bilo? Došao mi je danas domaćin, čovjek 65-70 godina, pravi domaćin Vranjanac, pri otvaranju pruge Ristovac, Vranjska Banja, i kaže mi: Vučiću, ja sam dobio otkaz 2006. Prestala da radi novogradnja, čuli ste za novogradnju u Vranju. Kaže, nemam staž, 3 godine mi nisu povezali, ne mogu u penziju da odem. I došao je kod mene, i valjda je krenuo nešto agresivnije, i ljudi kaže, nemoj Vučiću. Ja sam mu prišao odmah i rekao, ajde da vidimo o čemu se radi. Baš kao i u Nišu, i u Kraljevu, i u svim drugim mestima. Ljudi dolaze da se žale za sve ono što su opljačkani i pokradeni od onih koji bi danas da se vrate na vlast. Od onih koji su uništili sve fabrike u Srbiji. Pa koju smo to fabriku mi uništili? Ni jednu. Samo smo dovodili fabrike i gradili i obnavljali sve ono što su oni razorili u prethodnom periodu. I to ćemo nastaviti da radimo. Rekao sam i to domaćinu. Rekao sam i to domaćinu. Ne mogu da ti garantujem da ćemo da uradimo sve ono što ti očekuješ. Ali ono što mogu da garantujem, to je da ćemo da se borimo i da ćemo nešto da pomognemo. Da će ti biti nešto bolje nego što je bilo i da nečemu možeš da se nadaš. Imaš li decu, da vidimo da dobiju posao, da rade, da se zaposle, da konkurišu na tom i tom mestu. Imaćemo novih privatnih investitora. Jer mi ljudi ne možemo da se borimo neradom. Kod vas će da dolaze oni koji će da kažu, glasajte za nas i bit će nam bolje. Neće, bit će nam bolje samo ako mi radimo više. Samo ako mi radimo bolje. Samo ako mi radimo jače. Neću da vas lažem. Hvala! Hvala za ovo! Hoću posebno,
posebno da se zahvalim našim penzionerima. Hoću da se zahvalim našim penzionerima koji su izdržali teške mere, ali koji su znali da je to bio jedini način da penzije sačuvamo. Penzije su danas sigurne i samo će da rastu iz godine u godinu. I ove godine ćemo prvi put značajnije da povećamo penzije i prvi put ćemo značajnije da povećavamo i platu u javnom sektoru. Ali iz čistih i jasnih izvora, a ne da krademo od budućnosti naše dece, kao što su one radili. Dragi prijatelji, pred nama su teški izbori. Ne slažem se sa... Marija, ne slažem se sa tim krugovima, prvi, ovaj ili onaj, ne znam kako će da bude. Znam samo nekoliko stvari koje ću sada vam kažem. Kažem vam da ne znam kako će da bude, ne zato što sam nešto nepošteno učinio, ne zato što nisam marljivo radio, a nisam imao, ne biste verovali, ni dana odmora. Ni jedan vikend nisam imao odmora. Svakoga dana sam radio i ponosan sam na to što sam bio vaš predsednik. Ne zato, već zato što vidim kolika sila stoji iza njih. A ta sila koja stoji iza njih nije narod. Ta sila koja stoji iza njih su svi oni koji bi da naprave nestabilnost i da uruše mir i stabilnost koju smo stvarali. Tu imate i spornih interesa koliko hoćete. Da vas pitam, dragi prijatelji, a ko im je plaćao ova tri meseca kampanje? A odakle toliki novci? Nama je ovo prvi dan kampanje. Oni su u kampanji već 100 dana. A ko to plaća? Odakle to? Mogu samo tajkuni ili neko spolja. Nema treće stvari. Reći ću vam ja zašto je problem. I zašto će da bude muka na izborima. Zato što dobro znaju svi oni koji ulažu u njih da kao predsednik vlade, ali i kao predsednik republike, nikada ne bih dozvolio ugrožavanje slobode i nezavisnosti Srbije. Vi ste ti koji odlučujete o sudbini Srbije. Vi ste ti koji odlučujete o budućnosti Srbije, a ne ambasadori, a ne bilo koji drugi strani centri moći. U Srbiji se odlučuje o njenoj budućnosti. I ne dam na Srbiju i zato im ne dam da bude ni Makedonija, ni Ukrajina, niti bilo što drugo. E, takvi jaki lideri mnogima ne odgovaraju. Oni hoće slabiju Srbiju, da mogu kao u lutkarskom pozorištu da upravljaju, da se donose drugačije odluke. Evo vam dokaza, dragi prijatelji. Videli ste ovaj spot sa avionom. Prava slika i prilika. Zamislite da imate predsjednika i premijera koji drugačije misle. To smo imali 2008. godine. Bili su Tadić i Koštunica. Šta nam se dogodilo? Imali smo najveću ekonomsku krizu ili 2007. pa 2008. Ali uz to, onda su doneli odluku o nezavisnom Kosovu. Zašto? Mogli su da donesu odluku o nezavisnom Kosovu u strani centri moći, jer je Srbija bila slaba. Jedan je vukao na jednu stranu, drugi je vukao na drugu stranu. Znali su kako da ih posvađaju i Srbija nije umela da odgovori. Ne dam da se to desi. Srbija će da bude jaka i da ima jedinstven odgovor za svakoga. Ničije tuđe nećemo, ali svoje nikome nećemo da damo. I samo takva snažna, moćna i odgovorna Srbija može da pobeđuje. Dragi prijatelji, hvala vam na velikoj podršci. Samo jedan detalj. Prošli put kada su izgubili izbore pre samo godinu dana, pokušali su da kažu oni koji imaju 5-6% da su jači od onih koji imaju 50%. Uvodili su ambasadore po skupštinama i radili ne znam šta. A onda na ponovljenim izborima na dva biračka mesta Vranje nam je pružilo podršku sa 75% glasova. Nikada to neću zaboraviti. Vi ste ti koji ste pokazali šta je Srbija i za koga je Srbija.
pobedi, ne zbog sebe i ne zbog toga što sam uplašen od njih, već zato što verujem u vas, verujem u Srbiju, verujem u našu budućnost, verujem da možemo i brže, i bolje, i jače, da radimo zajedno, da volimo našu Srbiju više, ne da kukamo, nego da radimo, da trčimo, da trčimo i da trčimo jače, bolje, više, snažnije zajedno. Živelo Vranje! Hvala vam, prijatelji, hvala vam na veličanstvenom dočeku. Mnogo mi znači i beskrajno vas volim. Živela Srbija! Мы идем наперед, мы же ярче гоним.